Pozdrav ljudi, evo nas još jedna epizoda Subnautike i prošle epizodi smo poginuli i opet smo se spavnali ovdje u našem Cyclopu jer nisam mogao da nađem ovaj naš Sea Moot. I zašto nisam mogao da ga nađem? Znači, izgleda nam ga je ona riba uništila. Evo, napravio sam drugi, bio sam tamo dva puta posle kad sam prekinuo snimanje da probam da pronađem, nema ga. Da li je nestao ili ga je uništila ovaj ona riba, nemam pojma. Ali sve u svemu, napravio sam novi i napravio sam ovaj, kako se zove, onaj modul MK2 bla bla bla. Uglavnom sada možemo da idemo na 500 ovaj metara dubine. Evo ga, došli smo do ovog mesta, opet obišao sam sve, nisam ništa zaboravio, sve sam pokupio, bio tu još jedan PDA pored, evo ovdje. I sve u svemu, Sea Moota nema, nesto je znači bez traga. Stvarno ne znam šta se desilo. Tako da odo ja sada ovaj nazad do, kako se zove ovog, do Cyclopa. I onda idemo na ostrvo, idemo da naberemo malo voća i to. I evo ga, približavamo se ostrvu. Zato sad ovo malo seckam ovako ovaj početak da vas ne smaram sa stvarima koje smo već radili. Tako da ću ja isto već pretrčati samo ovo ostrvo i ovaj pokupiti te voćke i to. Posadimo voće kući, napravimo taj neki bioreaktor ili nešto, vidjet ćemo, nešto za struju nam treba mnogo jače, treba nam scanner room. I onda idemo da obiđemo nove biome koje još nismo vidjeli. I čudovišta sa kojima se još nismo sreli. I evo nas, pokupili smo znači neki Bulbotri, pokupili smo neki Jafaku, pokupili smo neki Mink Plant, pokupili smo Marbleon i pokupili smo još neki Marbleon i Chinese Potato. Znači, to smo sve pokupili, to ćemo da posadimo. A meni trebaju sad oni burble nešto. Ja mislim da to ima ovdje. No. Da to ima ovdje dole. Ja mislim. I sada ćemo da siđemo dole ispod ovog ostrva. Što dublje možemo. Na kojoj smo dubini. Aha, znači i on može do 500 metara. Idemo. Pa idemo do jedno 200, 205. Oh, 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 oh. Oh. Dobro. Idemo ovako. Ćemo da probamo, a? Op. Op, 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 op. Ne znam šta ovo znači, nema veze. Ostavit ćemo ovako. Vidite, to me nervira. Opa. Šta je sad? Šta je ovo? Šta me napada? Da li me uopšte nešto napada? Idemo da vidimo. Idemo napolje. Pjehe. Da mi vidimo gdje smo mi. Aha. Jak smo blizu ovog, dobro. I onda? Dobro, znači ovdje ni nema neka dubina, trebali smo dalje otići. E, tamo sam hteo. Ovdje sam hteo, ovdje bi trebalo da bude još nekih džabođa. E, ajde uzmemo malo vazduha već kad smo ovdje. Ne, sak, to mi treba. Ti sak gelovi. Sad imam jedan. Imam kući jedan, to je dva. Trebalo bi mi još par komada. Tako je. Idemo mi uzeti Sea Moot pa sići opet ovdje dole. Da ne bi ostali bez vazduha. Sišli smo malo i Cyclops smo spustili niže i uzeli smo naš Sea Moot. I idemo da vidimo tih nekih
gelsakovi ili šta god da su, da nađemo još par komada u ovom biomu. Evo ga, jedan još. Šta je ovo? Vidio! Čekaj, prvo. Snimio sam ovdje ovaj jedan. To. Koliko meni to zauzima opšte mjesta? 1, 2, opa, samo jedan, super. Da vidimo da li ima još u blizini, nema. Budio. Kakva su ovo čudovišta. Ja mislim da su oni miroljubivi, ako sam ja dobro upoznat sa ovom igrom. Idemo da vidimo. Pogledajte njih. Šta je ono dole? Šta je ovo? Da vidimo mi. Pick up alien. Govna. Dobro. Dobro, izvini. Šta je ono? Onaj vraper, vroper. A ovi su izgleda miroljubivi, bi ja rekao. Ajde da te skeniram. Si... trader. Si trader, pa šta traduješ ti? Šta imaš ti za prodati? Wow. Ima ih još. Hoš me napast ako dođem ispred tebe? Ne, ne. Opa, vidio mene nešto gađa, nisu oni tako miroljubivi. A ti beži, ali ti me nemoj napada, tebe već znam. Kakvi zvuk. Pa! Ko me to pogodio? Me to on gađao? Ljudi. Ovo su već... ovo su već stvari koje nisam viđao. Ja bi još onih gelsakova onog da pokupim, ali tog izgleda nema više. Opa! Beži! To on mene gađa, a? Ajmo, bežmo. Bežmo odavde. Opa, bežmo. Šta je sad? Pa bio sam... vidio, bio sam unutra. Ne, bežanija, Geronimo! Znači, ovo je već previše za mene. Idem vamo još malo da vidim. Znači, tamo levo su oni bili, ja idem desno. Nadam se da me neće pratiti onaj vuper, vroper, vraper. Super vuper. Da vidimo. Moramo da pokupimo još ti gelsakova. Pošto od njih se pravi nešto tamo, zaboravio sam sad kako se zove. A to mi treba za prawn suit. I treba mi da napravim da može ovaj Seamoot da ide još dublje. Za onaj MK3. E, za te stvari mi to treba. I zato bih želeo da pokupim još tih par komada. Ali ono čudovište. Evo ga. Evo ga još jedan. To. Bravo. Bravo. Dobro. Da vidimo šta još ima. Ghost Levitian. Je to ta jeste? Dobro. Tamo nećemo ići. Izvini druže, stvarno nisam teo da uđem u tvoj reon. Pogledajte ga. Brutalan je, brutalan. Ništa. Idem ja nazad u bazu.
da napravimo one stvari i onda bi trebalo početi tražiti... Opa, jednog, još jedan onaj jedan gel. Još jedan ovaj gel sekto. Čudo. Ajde da vidimo ovde ove. A gde ćeš mi dati titanium ovako opasnom reonu? Olo, onaj ghost Livitian je bio. Mogu vam reći da me je fino preplašio. A, da mu se približamo još malo, da ga vidimo. Izbliza. Gde si? Šta je sad, a? Sad se usro kad sam došao peške. Neka hvala. Ipak sam se ja više usro nego on. Sada će mi se odjednom pojaviti i neće mi biti dobro. Previše se pravim važan ja ovde. Ništa, kažem, idemo u bazu, idemo napraviti ovaj, da posadimo te stvari. Idemo da napravimo scanner room. I onda... Idemo, imamo još, ja mislim, još jednu i poruku u ovom, kako se zove. Tako je. Oh, ne. Ne. Uletet, pokvarit, odma pokvarit, 52%, dobro je, dobro je. Fuh. Trebalo bi malo ojačati i C-mood, trebalo bi malo ojačati i ovo, ali ja mislim da ja zato još nemam ovaj... Idemo mi gore, da mi okrenemo, tako je. Kreći, okreći, tu je ova. E. Ovako, u ovom smeru, idemo prema bazi. Stigli smo nazad. I vidite to što sam skupljao te gel sakove i rubi i onda mi pravi ove aerogel. A taj aerogel mi treba skoro za svaku bitnu stvar. Znači, morat ćemo opet još tih rubija ići kupiti, tih rubina. Ja mislim da ih više nemam. Da sam ostao bez njih. Tako je. Nema više. Jer evo, pogledajte sad, na primjer, da bi mi mogao C-mut ići dublje. Ovaj MK3, treba mi ta dva aerogela. Znači, to mi je sad nemoguće, ovaj. Evo, posadio sam ovde. Ne! Ne pokupiti. Kako god. Posadio sam ovde ovu malu. Ovaj lubenicu ili šta je. E sad da vidimo da stavimo ovaj, ovo mi treba, ne. Ovo hoću. Da napravim water filtration, ovaj, to čudo. Treba mi copper wire. Treba će mi dva bakra. Copper wire može. To je to, da vidimo. Water filtration machine, može, da vidimo koliko je to uopšte. Aha. Ajde, to ćemo, ne. Na ovu stranu. To sam ovdje ovako mislio da stavim. Može. Bam. Bam, a ljudi, još nema ništa, verovatno to sad pravi, ali meni troši struju, zato moramo da napravimo nešto jače za struju, sad još pogotovo noć. Da vidimo koliko košta ovaj jedan, još da ga napravimo. Koper, dva titanijuma i dva kvarca. Ja mislim se ja već i kratak sa kvarcom, nema veze. Nego da mi vidimo da napravimo onaj scanner room. To mene interesuje. Gold. Dva kopera.
Table Coral i 5 Titaniuma. Dobro. A da, da se otarasimo ovih. Da napravimo... Nećemo exterior, nego interior. 2 Titaniuma mi treba. Dobro. Morat ćemo ići opet farmat Titanium. Jer ostajem bez Titaniuma. Mislim da još imam u Cyclopu nešto. Indoor, grow bed, može. Šta sad? Alo bre. A, ovako kroz ovo da ga stavim tu. Može. Malo me nervira ta biljka. I može, stavit ćemo... ovo. Stavit ćemo... nešto što se može jesti. Ovo daje food i vodu. E, to... a gde je krompir? Chinese potato. Može. E, to smo tu posadili. Pa ćemo da vidimo kad izraste. Daj da ja posećam. Aj. Ne znam da li će izrast ponovo drugi. Može i ovo da se pojede. Tako je. I može odmah da napravimo fiber mesh. Za šta mi ni nemamo energije. Au. Sad ćemo da vidimo šta ćemo. Evo ga, malo sam sredio ovu našu bazicu, malo sam joj dodao neke stvari, ali nešto mi tu nije jasno. Znači, dobro, ovo radi, filtrira vodu, sve okej, struja mi nestaje, nemam dovoljno energije, pa ću da napravim jedan ovaj bioreaktor, koji mi neće stati ovdje unutra. Dobro, idem ga staviti napolje, nego šta mi nije jasno? Nije mi jasno... kamere, aha. Kamere mi odno, ovaj, kako se zove, odnesu mi ovi. Kontrol kamera, ajde, kontrol kamera. Ili, sad oni sami idu. Ajde, ne mogu da kontrolišem kamere, znači kamere su mi... tamo negde. Na 252 metra, on sad nešto skenira, nešto on radi. Ali nije mi jasno, nema veze. Pišite mi molim vas u komentarima ako ste koristili ovaj scanner room. Znači nije mi baš najjasniji. Stavio sam ga da mi skenira brekove, da mi skenira ove, kako se zove, olupine i to. Ali, znači ovi stalkeri, ovi odnesu mi jednostavno te kamere i to. Recite mi šta da radim protiv toga, šta da radim s tim. Idem napolje da postavim ovaj bioreaktor. Ne znam gdje da ga postavim, kako da ga postavim. Rotate. Ovdje ne može, jel može ovdje odmah pored vrata ovako? Jel hoćeš ovdje? Neće. Hm. Jel on mora unutra možda, može dole na zemlju? Šta ne valja tu? Šta nije u redu? Bioreact, Composer, Organometer, Intellectual Energy, pa to mi treba! Ali u čemu je problem? Nećeš da se postaviš. Mora unutra, verovatno. Dobro, sad ćemo da vidimo. Trojka. Cap, bioreaktor. Ajde da vidimo. Jel hoćeš ovdje da ga staviš ovako? Na sredinu hoćeš. Fuuu, ako ga stavim ovdje na sredinu, ću ja moći prolaziti, ma moći ću, baš me briga, pomerit ću ga ako mi bude smetao, stavit ću ga jedan negdje drugde. Dobro. Dobro, use bioreaktor. Aaaa, moramo staviti biljke, e zato sam posadio ovo drvo ovdje, evo ga. I sad mi uzmemo, opa, bulbo 3, opa, 2 komada i stavimo unutra, ajde da vidimo. To, to, a? Aktiv, bravo, idemo, pravi struju, struja nam stiže. Kao što vidite, pravimo struju, pravimo vodu i so, sve radi, evo ima soli, ima vode, ima svega.
Može, popi vodu, žedan je, ovaj gladan je sada. Šta mi se sviđa ovaj kod ovog noža? Kod ovog vatrenog noža. Znači, samo zveknete ribu i imate kuvanu ribu. Idemo, bro. Zveknemo još jednu, neću sad da je zveknem, ovu ću pokupiti, to... Ovi piperi mi nekako najbolje daju food. Ali ajde za raznovrsnost akvarijuma, hoću da ih potrpam u akvarijum. Gde si? Gde je ovaj vodeni? Ej bre! To! Opa! Ajmo bumerang! Kuvani bumerang! Idemo! Cooked bumerang, to! Bravo! Ljudi! Kao što vidite, kamera mi je tamo negde. Bogu iza tregera jedna, a gde je druga? Kamera 1, a kamere 2 ni nema. Kamere 2 ni nema. Kažem, stalkeri mi stalno odnesu kamere. Recite mi šta da radim protiv toga, da li imate neko rešenje. Sada idem po kameru, ajde otići ću po kameru. Ali ne znam gde mi je kamera 2. Dobro, ajde idete vi svi u akvarijum, mada ovi mi više ni ne trebaju, kako se zove. Vidio. Odnesu nju stalkeri. Jednog sam... Pa ne možeš tako. Evo. I sad on neće da umre, ne. On će tu da se koprca do besvesti. Recite mi opet, da li imate neko rešenje za to? Ja mislim da stalkeri ne mogu da se ubiju. Da li možda da ga pripitomim sa ovaj... Kako se zove? Sa ovim bumerangom ili već piperom ili tako nešto. Ja mislim da oni mogu da se pripitome, da budu prijatelji, friendly. Nemam pojma, recite mi da li to da uradim. Da li to pomaže nečemu? Ja idem sad samo brzo da skuvam par mesa. Scanner room, nisam baš nešto zadovoljan trenutno sa scanner roomom. Tako da stvarno ne znam šta da ovaj, kako da ga najbolje koristim. Opet kažem, recite mi vi. Šta i kako? Ček, već kad sam ovde. Tako je, da stavim, da vratim ovu kameru, mada odneće opet ovi debili. Ali nema veze, ajde da je stavimo. I kamera 1, kamere 2, ni od korova. Dobro. Sada već imamo stabilniju struju ovde. Welcome aboard. Da vidimo. Opa, ti si već potrošio jedan. Ti to tako brzo trošiš. Pick up. Opa. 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 Dobro, bulbo 3 sample, bulbo 3 sample, ne. Melon seed! Sad mi je jasnije. Ja sam posadio celišta, mi nije bilo jasno. Ali nema veze, polako učim, nisam još pravio te... ajde ove... ribice da ubacim unutra, plivajte, tako je, dok vas ne pojedem, dok vas ne skuvam. Bioreaktor. Bioreaktor inaktiv, već je inaktiv. Evo. Recite mi koje biljke da koristim. Znam da ima neke biljke koje su bolje od drugih. Recite mi ovaj koje da koristim, šta da stavljam unutra. Koje duže traju.
A ja sada idem da poslušam poruku. Idem da poslušam poruku šta kaže. Pošto sam vidio da ima poruka, mogao sam i ovaj jedan da izgradim gore, ali nema, ovaj dole u bazi, ali nema veze. Ajde, play message. Dobro. Dobro, razumeli smo te kompjuterski. Life pod 12 je rekao, je li? 19... 12. Sunk beyond 250. Pa to nije ništa za mene, bre. Moj simut može da ide na 500 metara. Ljudi... Čekaj, ovo... Ništa, to bi bilo to za ovu epizodu. U sljedećoj epizodi idemo ovaj da vidimo taj Life Pod 12, šta ima tamo da se pokupi. A ja ću još malo samo da pokupim onih life sekova, to ću otići da ih pokupim. I ovaj da napravimo taj pravn suit i to. I onda ćemo mnogo bolje da napredujemo. Ljudi, vidimo se do tad u sljedećoj epizodi. Vidimo se u sljedećoj epizodi, a do tad budite mi dobri i ćao ste!